Prijatelji Fantazije, dobroveče vas u Hripu. Vladimire, koje kolo je u pitanju? Nisam dugo pitao ovo pitanje. Peto kolo dugo nisam pitao. Peto pitanje. Peto pitanje. Tu je Kecko, tražili ste ga, gledajte ga. A ja sam ti, tu da se osjećaš bolje, ja uvijek ovaj, naglašavam svoju ulogu. Kecko pije viski iz male čaše, a rakiju iz velike flaše, da se vidi ko je mudo. Pa jasno, ja pijem umereno, ja... Da, umeren si, sam si umeren, jesi. Ja držim to u granicama, sad sam radio Hetsko Eko i malo više se opustim. I u granicama jer izgubio pasuš. Kako ste, momci? Ajde sad ovako, mislim, nismo se vidjeli lepo vrijeme. Reprezentativna pauza je prošla, hvala Bogu. Ali moram priznati, bolje mi ovo sada kad je ovakva liga ne. Ja sam samo pozitivne komentare čuo za Ligu naših. Pa, gore od prijateljskih ne možeš, da. Onaj ko pričao negativno, taj uglavnom je vatno pričao svemu negativno. I taj nije skontao da može ući, mnogo ljudi nije skontao. Ali ja sam imao predrasude negativne prema toj Ligi nacija. Ja, šta opet seru, kvake, ovo, ono, razumiješ, ispod od dobro stvar. Pa ja sam rekao, mi sve živo, skoro sve živo, pljujemo, volimo old school, ali ovo je stvarno dobra novina. Pročitao sam da je UEFA to od 2011. smišljala kako da napravi i stvarno je dobro. I, evo vidi se po broju navijača, po broju gostujućih navijača. Pa ima da ima značaj sakmice. Ne, gledaš tehnicu, vidiš tehničarska. Da, takmiče pa igrali u prvi timo. A ono je prebino glupo prijateljske igre, igra sa 15. ekipom, a opet i donosi vode za neki ranking, ovo sam znaš, svaku utakmicu igrali svi kako treba i čao. I 10 izmjena. Ma da, dobro, Danci kad su igrali sa futsal ekipom, ajde. Ali dobro, mislim sad su odgrali. Nisam ni gledao te reportaž, znaš li to liče? Ne znam, nisam ja gledao, ne znam. Brate, još da imaš reprezentaciju na kojoj ćeš da se ložiš, da nema toliko stvari, bilo bi stvarno. Igramo na padač, igramo na gol više. Igramo za golar. Igramo koliko Mitar može dati gola dobijemo. Mitar da se odgleda. Šta je sad Mitar? Ništa, a? Napušavali nas ovdje kad smo ga... On čovjek meće ili meće? Evo te strašno kako je formio, dečko sad. Da. A štopera još nismo igrali ja, Mirko... Milutin? Što, nek bud drugoj baš štopera. Samo Krstajde skuci opojavio da moni za štopera. Gajamo momci, ali okay, nismo moni. Okay, ne znam šta je kokeze po lokaciji. Ne znam, ne znam. Ne znam, ali možeš to operati. Ovo vjerojatno igra gdje hoće, on igra cijelu stranu pokriva. Krstajić je neku pušku iza njega držio, ako nemoj dva ista, što opera dve utakmice da se uviđaju slučajno. Ajde. Imate Mitra na fantaziju? Je, pa nemam, ali nemam ni smisla. Sad, ja sad imam u trebu, ja sam na ovaj kartu, trenutno ga imam i ne znam šta da radim. Da, to trenutno može za pola sata neće biti. Ne, tako. Sad je bukvalno nedelju dana bilo mrtvo more, ni cene skaču, niti padaju i sad kreće nakuvavanje. Dakle, noćas, sutra i do subote, do ovaj, pola ovaj, jedan, to je biti... Da, inače sad je četvrtak večer. Da, jedbena će biti, ovaj, ti izduće isto na valkardu. Ja sam na valkardu i napravio sam, bio sam pre 10 dana kad sam napravio 7 prezadovoljan svojom ekipom i sad sam se usro prdno u čabar. Znači, bojim se, nemam Azara. Ja nisam... A da bi ubacio Azara, moram nekog od ova velikih špicela da imaš, ti imaš pakav napad, imaš Lekazeta, ja Gujera i Kejna. To baš bolje ne može od toga. Ali... Nisi vidio moj tim. Znaš kako, gledaj kao, Kane kao... Znaš, Kane još nije počeo dobro da ga vidiš po šutanju, po svoj statistici. I kao, ja, on je preskup, a ja, kuda idem svesno da izgubim, sad ga držim. Kao, čekam ga da se razigra. Da. A onda ga pogledaš, kao, jel nije ušao niko, onda od 2 gola u 4 utakmice, ima preko 20 bodova. Jeste, ali gledaš, pazi, Kane 12,5, Mitar 6,7, ima više golova, više šuteva, više dodaje u 16, više šuteva u 16, više šuteva u okviru gola, duplo pa, manje para. Za cenu Kane-a možeš i Wilsona i Mitrovića staviti i dva igrača koji imaju dobar raspored, imaju mnogo bolje broje. Wilsona volim, to je, vrata, to je problem. Čak to je ono što mene vuče što u ovom trenutku deluje da su Wilsona i Mitrović i Inks da su odličan izbor. Da su ono baš, imaju raspored, imaju formu, imaju brojke, ima sve. Ali opet s druge strane, nijedne godine nije ono bilo da tako jeftini špicevi igraju konstantno, moraju stati i onda će biti muka ako se na kardu. Ne ubaciš Kane-a i onda za dva kola ova budala krene i ti treba Smitrovića na Kane-a. Da. Kako, tata jebi ga, ne znam, da će biti smrt. Također, to je najveći problem. A znaš šta isto imaš? U mom slučaju ja sad imam i Kane-a i sve i ja sad trpim i vezni red gde nema Mazara. Ja sad gledam, Cardiff im dolazi i da ja gledam i nema Mazara, pa ja ću se... Ja vam treću čas. Upucat ću se u nogu. Što kaže ovaj moj kolega je da mu bit ću se iz lovačke pušte. A da, da je otaknut se dva gola i asistenciju protiv Cardiff. Da. Znaš ko mi je na penalima... Kad smo već kod toga, meni Morata,
glavobolje za njega. Zavrata, ja ne znam, sve misliš kao, ajde bre, nadečko futbola, bit će bolje, krenut će. Prvi 10 špica. On sluša Sjeko Aleksić u kolima. Jebe se njemu, si vidio taki? Nisam. Nisi do klip? Da. Jup, nešto kao. Kao se, ja ću, brate, problem, znaš da je moja vero mi sad. Gde ćeš Sjeko Aleksić? Nešto je sluša kao. Pred neku zvesi. I proziva Kovačića, kao ovo je Marikon, kao Peter, ali ovo je iz tvoje zemlje muzika. Pa joj, da ga pogodio. A kad je on sam izjavio, prošle godine uđe na tele, ne znam gde su. Znaš, ono kad je sam to rekao, brate. Ne znam, ne možeš više čekat, gubiš vrednost, da imaš kao ima špica koji igra... A znaš šta sad je meni? Meni zadaje glavobolje Volkot. Jer ja ne znam da li će on igrati, da, ja za iste pare mogu da stavim Pedra. Volko ti da propušta, bliže ono ima problem sa rebrima, izgleda neće biti spreman. Ja imam sad Pedra. A šta je s Pedrom? Pedro ništa igra. Igrati? Pa, ne znam, ja sam ubeđen da hoće. Ubeđen da hoće. Ovaj, i to me malo nervira što sam ću vaditi Pedra zbog Azara, a ovaj će biti bi dobar i jeftin, ali nema veze, zašto će biti. Ja mogu da stavim Pedra umjesto Volkota, ali moram da izbacim nekog iz Chelsea, to je Morata. Da. Koga da stavimo da umjesto Morata? Vardy, ako nemaš Madisona Vardy za 8-9, kao prstom u oko dugoreš. Vardy ima odličan raspored na penalima, Leicester igra okej. Okay. Kako ću te šibati ako... Pa jebi ga šibati, dobar je Vardy, dobar je. Koliko je Morata, koliko je Morata? Ja opet svoju muku različit sam. Znam. Da, nema. Tam, ovaj... Nula, jedan. Ja imam Barca. 0-1. Da. Pa dobra, okej, okay, Vardy može baciti, to je to. Da mi je zapravo stolje derogan. Stavio bi Lacazette-a da mogu. Da, nemaš, zato sam pitao koliko imaš. Neka ti je zemlja Lacazette. Ko je tebi špic? Mitrović, Morata i Aguero. Da, može da Vardy. Ili ako hoćeš još jeftinim tipa Wilson i ovaj loda moraš... Medicine. A jedan za jedan koga bi mogo da stavim umjesto Volkota? Jedan za jedan Madison. Ja idem s Madison. Meni ovako, ja sam na kartu i iz Leicestera moram imati nekog Vardy ili Madison, što je Madison više me vuče. Mislim da je 6,5 da se više isplati. Jel imaš Frazier? Nemam Frazier, poređen je što neće igrati. Udar je za sve pare je brutalan igrač. Ja ga imam i sad je on dobio udarac. Da, dosta je sad upitno. I Show mi je ono što se povredio, ali ga neću. Show možda čak bude igrao. Show možda bude igrao. Pa imam Beneta iz Wolvesa, koji što je okej rješenje. Benet je dobar za raspored i ovaj Doherty. Kako se kako te kaže? Doherty. Ima šansa za green sheet on je tu. Doherty za 4-4, vidim sad Ivan je pisao o ovom Eddie Frenchels, ima njega stavio, dok nisi do hit map, ono bolesno, on je non stop tamo na ivici 16, to je kao krilo stoji. Pa ja sam dojel te pre sezoni. Zna da si ga spominio, to se bio dobar, ali ko je Benet za 4 jeftinije, ovaj, pa se kao isplatio kad su vidio ovaj hit map, boga mi, ne znam, a razmišljam sad. A dojel ti je 4,5? Da, 4,4, pao na cijenu. Pa opet je za 0,4 skuplji od Beneta. Jeste, ali ovo je mnogo ofanzivniji. Mam ga ja, dojel ti je. A tih 0,1 to mi znači kao zajebaš ti siste njove pala cijena ti izgobaciju što je 0,1, to je onako. E viš mene to sad... Taj dojel ti ja razmišljam na sto ovoga Showa možda da ga ubacim, ako Show ima dobar raspored ovaj posle. Možda ja, pobedio si Denija Ingsa. Ja oni sad, da se sad su rekli da je tek on sad napokon spreman, on ima problema sa zglobom ili nešto i pod inekcijama igrao i sad kažu ova repestetna pauza mu dobro došla, zalečio je povredu, sad je 100% spreman. Ali pa je si ja Ingsa ubacio umjesto Morata i nabuđio mu vezu. Igra sad dobro on sa Brightonom ili tako kući, ali onda ovaj, igra s Liverpoolom što on ne poznaje pa ne može da igra s Liverpoolom. Ali, ovaj, ali to je jedno da se šta igra. Prva postava on inače. Igra odličaj, da. Pa ovaj, ovaj si Long je povređen, Osti ništa nešto, nije čitav. Oni su to bi već mogu da podnesem. Sad taj gubitak morate sprem Inksa. To ti ispati rojek 5.6, a odlično ima brojke za te pare, baš ono... Ja, da, ja, možeš nabuđiti sredinu, možeš nabuđiti odbranu, šta god hoćeš za te pare. Ja da uradim, da Lacazette izbacim. Sad čekaj ću u jednom kolu. I onda da stavim, a buđim Lazara umjesto Pedra. Ja bih Kane, na tvom mjestu Kane vadio, Lacazette mi je odličan, jezde malo riskantno da li će igrati ili neće, ali... Kane znaš da će igrati, da će ovaj Pedra da šutiti 50 puta. Ali kod Kane-a, sad recimo, ne vidim. Ubeđen sam da će Lacazette igrati, će biti dobar i njemu će skakati cijena, Kane s Liverpoolom, onako, i on da go, njega ljudi neće previše ubacivati. Ove, tako da ne možeš puno, ja mislim, izgubiti s Kane-om, ovo, s Lacazette-om možeš samo dobiti. Da. I s Lacazette-a na Kane-a, da kažemo, relativno lako, 2,5 miliona, to ti uve malo na neku vezi nešto. Također, u tom slučaju, da ja menjam Kane-a, da bi ubacio Azara ili tamo. Svaki put kažem Azara, mislim umjesto Pedra. E sad, ja kako izbacim tako Kane-a, ja mogu i Mitrovića. A ako bi Lacazette-a, ja bi morao Ingsa i fali mi 0,1, ne mogu ni Ingsa. Tako da Lacazette mora ostati. Može Aguera. Sad napravi. Ne, Aguera. Bam, Aguera, gdje sad ovo? Bam, Aguera, vi svi kao, da će glupci. Jesus u prvoj, vi svi, a, pušite.
Jesus je išao za Brazil, ovaj nišao za Argentinu. Pa mrako! Pa igra s Fulamom, pa to će biti... 6-3. Pa ne znam, ja mislim da ne Fulam ne zna da se brani. A čekaj, a Mitrović je da ubacujem, jel? Sad to nije igra s City. Pa 3, a ti rekao 6-3. To on je rekao sad. Pa dobro, bit će 1-0. Pa... Ne, ja mislim protiv Fulama, pazi, meni je Aguero kapiten, nema dalje. Protiv Fulama, pa ne, a nema, pridat ćemo posto tome, nema tu neki... A za Air Cardiff nećeš? Neću, meni je Aguero s Fulamom, kad Fulam toliko golova prima... Pa i da, ili 3 ili nije da. On je sad dao 0-3, 0-0. Aguero. Da, jeste. Da, ali možete teći. I naš kad mi nije bio kapiten? Tata je 3 dao. Isti slučaj, to kad je 3 dao. Ja ću Azara, bole me kurac. Ja nisam, ja sam rešio odmah kad sam vidio da igram s Fulom stavio i neću da menjam, čao. Čak sad, hoću City, ako još... Do 12-20. Pa, sad ću vam imat posla i biće biti neko bolje mesto pa neće stići da promenim. Ne znam. Hoću City, evo još jednog Silva. Silva, David Silva, odlično ima brojke za 8-5 moj cena. Mislim da bi ti, ono... Kako ti možeš imati Ivanea i Azara i njega? Koliko ti imaš 150 miliona? Ne, nemamo... Ali je čipove. Ne, ne, ovako. Ne, njemu napad, Danny Ings, Mitrović i Wilson. Jel? Nije, čekaj da vidim, nisam još ja to napravio, bilo je to kombinacija, ali nisam ono... Sačuvao zato što mi cena raste. Ako nas laže, nam da ne. Dobro, okej, mi što nemamo šifre, što imamo 100 miliona. Kako? Ings ja mislim da je upostavio. On je ko City, brate, 2008, razumeš? Shake došlo i jedne. Tako on zato. On je kao Milutin kad igra Riziku, posvojio Keaniju, pa stavio volko tenkića da si ja. E, ovako, ovako mi to govorim. Proći, 5 dana, on će strpljivo. On igra 7 dana. Nikad nije rekao šta mu je cilj. Aguero, Lacazette, Ings, Špic. Madison, Silva, Mane, Azar, sredina. Madison, Silva, Mane, Azar. Da, i odbrana Alonso, Medi i Šo. Šta je Medison? Vodi iz Cardiff 4.5. Šta je Medison? Medison 6.5, nije skup, tamo 4.5. Ali i te četvorice najbolje. Batić po mene zajebala. Ovo je lepa ekipa, tu Ings, ja sam iskren tu teo Wilsona, ali mi fali za Wilsona, mi fali 0-2. Pa ću vidjeti. Možda pre Ings se stavio mesto Wilsona. Ali, Wilson ima bolji raspored na duže stade. Ova šta je bolji raspored u Premier Ligi, mislim, jedino ako baš ne ideš, ono, ne znam. Da, slušaj, kec. Pazi ovako. Da sedi. Šta je bolji raspored? Borut ima Leicestera, kući Burnley gostima, Palace kući Watford gostima, Southampton Brighton kući, Liverpool gostima, Wolves gostima, Chelsea kući. To je ono, imaš OK s Brightonom, OK s Liverpoolom, ništa s Wolvesima koji su tvrdišće. Ja se bojim da samo jednom naš, nema, Wings igra Gabbiadini, igra ovaj i ona. Ne, a za Wilsona... Wilson si da... A šta je bilo kad sam Kinga imao kad je dao go jedini u ligi? A, je li vas opičilo? Je li vas peckalo 9 poena? Speckalo 9 puta. Čekaj, ćemo proći po utakmicu ili ćemo još i dalje prdeti? Pa, ajde ovako, ajde otehim Liverpool. Ovo da, ovo sad Liverpool kreće paklen raspored. Kao, ajde odim Liverpool, u Lanštajn. To sve ti se... Kreće, kako se, paklen raspored za Liverpool. Ne igra, ali Lloris. Da, Lloris nekoliko nedelja, ne znam si koliko, Worm, 4-9. On će još trezni, šta? Zašto, ali? Još je. Ali nešto se povrijedio sad na reprezentativ, ne znam tačno koji je problem, nisam čitao, je samo da... Vidio sam da ja, izašao je... Da, ne mogu se da traga, mislim. Nije izašao, mislim, otišao da. Pitanje Salaha, da li menjati ili neko ima Salaha? Ja sam apsolutno da se menja, pogotovo koji je na Valkard, kao ja Salaha zameniš za Azara i ti si miran. Ja nisam ga imao od početka. Dobiješ, ja mislim da ćeš dobiti otprilike isti odnos i bodova i sveg samo što ćeš dobiti... Nikad ga nisam imao i evo bez njega sam 47. Pa pazi, ko nima Salaha je bolje prošle nego ko ima Salaha, realno. Tako da nisam Salaha, drugo, Liverpool odbrana, glupo je da im Robertson sad mijenja se, ali ja recimo sam Van Karten, ne ubacujem ga, ili opet glupo je ubacivati proti Tottenhema i kreći ko već ima posle. Tako pa, da. Ne znam šta mislim, samo... Koga ti imaš Manea samo, jel? I to je ono što ti preporučuješ, jel? To je, da. Ja sam izradio Robertson na predove u tehnici. Bojim se rotacije, bojim se... Ja se bojim rotacije, ako već treba da strada, nek strada na Maneu kojim je sad 9-7, nemoj na Salah po 13 miliona obeseću. Jebote, Mane, koliko je narastao? Pa, narastao mu da one više bodova Salaha, jer ti nije... Manje će me, kažem, pogoditi ako bude rotacija, tako nešto. A, očekujem rotaciju. Znači isto si se rešio da Tottenham, Liverpoola čak i ako je on Robertson. Da, Tottenham ovo kolo još sačekati, sledeće, onda kreće njima dobar raspored i onda treba... Ja sam nesretan, imao i Dele Alli, dobro. Da, tu... Nisam sam krenuo. Boli sad, okej, to je super sad, solucija za 4-9. Jeste vidio kad je dodao novu gola, okrenio se, dodao sam i dodao ovakve porezitative u gola. Da će čovjek nije... Lud.
Ovo, oni sad imaju i posle rtu Brighton, Huddersfield, Cardiff, Eske, to je lep raspored, ovaj 3PR bi mogao biti onako pun pogodak za 6 milijuna, čeka tamo mjesto Robertsona bi mogao biti taj pravi. Brate, razigrao se i Rose, igrao za repku brutal. Pa ovo je desni, ovo je lepi. Ma, o, sve bekove on može da rutira. Može, sad, jeste. On ima tešku grupu. Ja se toga izgledam. Jeste, on ima podjednako dobra oba bekana i levo, ja pa levo, pa levo. Ja se bojim samo rotacije i zmija. To ovako on fantasy. Nemo jebo. Bojim se da se zaljubiš. Tako da u principu ovo utakmice da preskočiti. Jeste derbi, pola jedan, lepo je, da se uživaš, da, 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 i da se ne nerviraš. Sjeba će mi sve tikete. Ali inače, Salah jako ima dobar ovaj skor sa, sa Tottenhamom, on je... 2 plus 1. Dve utakmice, 3 gole mi je dao, prošlo godine je dao 3 komada ima. A i Kane dao, nešto daje li? I Kane, Kane, nisam njega sad izvadio. Imam viziju da će to biti 2 plus 1. Kane, sam li da ću moći to brzinske da ga nađem, Kane, Kane, Kane. Da potvrdiš nekim ozbiljnim ulogom. Pa onda ili pijemo u BG-u ili kući, subot. Biće kući. Ej, znaš ovo jebi ga, ne moraš dolaziti. Ma, u fazonu guma mi ovaj, probu, i onda smo... Ja došao, dolazim s koferima, izlazim starica, a mi... E, znaš, jebi ga. Ovako gume, a... E, tamo, tamo, imar da smo... Šta li te plaće za subotu? To ne možemo vratiti nazad te pare. Evo ga, Kane sa Liverpool, 7 utakmica, 5 gola, da, 2 je namestio. Ima pića. Dakle, preskačemo prvu takmičnicu, e, Bournemouth Leicester, to bi moglo biti lepo na golove. Ja isto mislim, nekako mi vuča tačan rezultat 1-2, gledam, ne znam zašto. Pa mogu. Što tu Vardy vraća, jel? Da. To je prva utakmica nakon crvenog. Da. Vraća se... Jebene, Vardy. Meni ovaj... Fraser me upitan da li će igrati, jest Wilson je okej, King onako, ali ovdje mi Madison... Šta da radim sa... Ne znam zašto toliko Vardy vuče. Možeš tako rekao, ko da igraju po tim zapravo super raspored kreće, raspored na penalima je, Leicester igra, okay, igra dobro, ne znam, ali Madison još više uče. Meni više taj moment što se on vraća i sad kao jebat će mater svima, razumeš, takav je lik, razumeš, pa, kao daće sad dva gola namjerno. Inače, da nije teo do sada... Nije da nije teo, nego u fazonu zbog tog crvenog kartona, razumeš. A šta da radim sa Frekijem, Frazier? Vardy imao 27 minuta protiv United, da dao gol, 65 minuta dobi crveni i to je to. A donio koliko je da ima jedan gol za utakmicu, jedan zapravo skroz ku. Nije loš Vardy. Pazi, a kako ovaj... Moja karijera uglavnom ne pije ovoliko vode, sad kad priča. Pa ja sam posle treninga pomoći. Nego, ovaj, da li da vadi onda Frazier, koje je tu solucije? Sačekaj, sačekaj malo da svi da li definitivno povređen, kao, ali ovdje solucije za njega nemaš jer je jako jeftin. Da. Ovaj, možda tu Shirley za 5-9 malo da dodaš, on je ovaj... Nemam ja to. Meni se Shirley ne sviđa. Nešto, mislim, igra on, nije to. Brate, ne bi mogao da ga stavim, ne znam zašto. Ne sviđa mi se, fantazi. Nita je bolja opcija. Ovaj. Proće i to, stavit ćeš ga i ti. Nemoj sad te ovih 8 mjeseci, jer... A, misliš da li... ja sam, Madison je prva opcija, Madison je baš ono... Ja ga imam, da, i ja sam sretan kad imam mesto na baš... Koliko ima slobode u igri, mislim da može šutirati 30 puta, zovem da mu niko neće ništa reći, da je Fuel rekao, dajte mu malo. Ja se s ovom vezu što sam pročitao Madison Silva toliko zadovoljan što imam njih dvojicu što ću vjerojatno imati milina. Dakle, tu Madisona definitivno, ajmo Chelsea, Cardiff, tu Alonso, možda Alonso za kapitena, to nisam... To je penalčina svim ljudima na svijetu. Da li je to potez ludaka? Pa... Polonco prosti 10 bodova, bo kako potrežu daka najviše boda dono na cijeloj igrici jebom. Da. Ne znam, ono, ne znam ono kako... Ja bi tek sad ubacio. Ja isto, sad ću ustrati i neće ništa... Zato sam 47. A nekoš sam bio 39. A od 100. Da. Šta tu imamo, no, svi su znamo Alonso i Azar, okej, okay, i Pedro je dobra opcija, ne može da se lažemo. Ništa, ja morat ću da lupi, cijelo tim da pretumbam da stavim tog Azara, jer neću ja da... Ja mislim da vredi. Stilo za Belgiju kako on igra. Nisam gledao, ali sam vidio da je dao gole na meni. Mila, moja mama. Ne znam. Sam tako. Rovne ovako, golčina vraša ovako. To je... To ja nikad ne uradim. Stalno isto, tako isti dribbling stalno ima isti, nikomu ne može ništa. Da. Svi znaju da oni da lažnjak na desni gađi. Da, nevjerovatno kako dribla. Strašno. Obično ljudi kad imaju puno mesta pa se pokažu, u njemu ne treba uopšte ni mesta, ni brzina, ni mesto, može u brzini. I ti njega nemaš. Ja ga nemam. Eto, budala. City Fulham. Isto rekao golada. Penalčina koju ceo sve čeka. A to je tako, brate, ne znam, mislim, kladionice žive od toga. Svi očekuju tu golade, mislim da ti možda 1-2-0 i to je... City je obe kući došao, Kane skoro gol, 6-1-2-1.
Da, ja, pa u realno Demitar da go deš, on će tamo da se rve s onim, ako kompani ne bude igrao tamo, njemu ne može niko da parira, Laporte, pa, Rejance, ja, Stone, Smini, Blizu, strašan je, napaljen je, ima ne znam kako će Fulham da se brani kad oni to ne umeju. Pa neće se braniti, zato će biti, oni će pokušati da napadu. Rane gan, jel? To će biti haos, ja očekujem. Zato mislim da će Silva glavni kreativac. Se vraća Crane. Da. On se vraća i dobro, iako i Jokan vas vraća se i štoper onaj, na R, kako se izvaša, što je Karim. Da, i on će igrati još nekog imena. A vidiš Bosan što je počeo da igra. Da. Petinelli je poznan za repku. Svi o seriji sad vidiš onaj gol na asistencija. Vidiš da sad, ok, dolazi to na svoje. Slaviša, sjeti se Partizana, Tajlanda, Izraela i Watforda i sad, nakon ove utakmice ćeš da stisneš ruku Guardioli i izvešćeš svoj tim protiv City-a. Na Etihadu, tako da. Ako je moj, kakav... Nas, ako se setiš, setiš! Kako inspiracija u sekundu. Pa ne, brate, ono... Još su do oku da krenu. Brate, došao je do levela da izvodi tim protiv Guardiola na Etihadu, svaka čast. On je iz Novog Sada, inače. Da, tu da je od nezgrada iza. Tu živi, video ga ja, ono, mene isto. O lebac ste išli. Da. Ja uzo lebac, rekao, daj, naplati meni ovom iza isto. Platim sve. Stavimo jedan gdje da pomajde Silva je top izbor, ja bih rekao definitivno. Silva i Renzi si ja mislim da se... Za Gojera si već rekao. A to zna vezi, Mendije ne spominjamo, to se zna. Newcastle scena, to je velika misterija. Znao redovno dobio Newcastle, tako? Osim ono četvrtka. Ali redovno bude puno golova, redovno je Persi dao gol, ali nevjetno. A deluje mi da ovo utakmica neće biti toliko puno golova, ne znam zašto. Meni... Sad to deluje smiješno za Arsenal koji ima 8-8 gola u 4 utakmice. Do pre 3 dana sam govorio moram imati neko da se navali ili to Lacazette ili Ramsey i sad ne mogu prosto izgleda da uguram nekog od njih dvojice. Mislim, mogu Ramsey umjesto Silve, ali ni to nije iz Miki je pošto tako bio na klupi, ili? Da, i to je veliki problem. Da on nije bio klupa, da je bio starter, mislim da bi svi sad bi Miki bio top. Ja mislim da bi bolje igrao nego vozio. To je, mislim, svako bi igrao da se bolje uklapa, da bolje... Ubeđen, već dva kola sam unazad ubeđen će Lacazette start biti počet, prvo postao, prvi put nije, drugi put jeste, bio dobro i sad mislim da mora biti starter i mislim da je on odličan izbor, definitivno. Samo da znaš da će igrati. Da, ja ću staviti ako ne bude igro jebi. Ja ću ići sa Lacazettom isto, definitivno. Mislim da velika većina ljudi ide tako da... Neška mi dođe, pošto navijem za njih, da ide bez njih skoro, da izbaci. Da on je pola sedam igra, jel? Ne, 4. To najviše volim, kad bi kad igra, kad moj klub igra u 4, to mi najviše. Jesi najbolji, ja ovo ne volim pola 7, što mi je tamo nekako. Da, jesi. Tu je Watford United, a onda bude mrtva utakmica. Tu sam još u šoku od toga što nisam ništa dobio. Lingard nekako naveće, ima dobre brojke, Lingard 6-9. United, eto, malo kao da si nekako trgnu. Zar ti se naveće Lukaku tu? Naveće se Lukaku za 11 miliona, to definitivno. Ovo je za 6-9, kažem, tu je u vezi ta jeftinje. Što kažu, ima broj, samo se čeka da počne neke bode da donosi Lukaku, definitivno, ali ne mogu Lukaku, pored Lacazette, Aguera, ne znam, to mi ne ide. Ali nekako, ja gledam isto, gledao sam Belgiju, dao je, jeste dao je, 2-3 koliko već dao golova. Sve je spremniji, daje otpatke, voli male timove, idu mu male timovi, a Zar mu dosta, Sanchez mu dosta namješta. Govedo je, reci, brate, mili, šta? Pa, šarim se, ko ti garantuje da će... Znaš, Watford je tvrd ove sezone na početku. Oh, lebas. Znaš, i plus, njegov ostaviš da igra. I Pereira ima. Njegov plus je što ti možeš da dođeš i op, ono Lacazette opet ne igra. A ovo će da te desnete 100%. Ne znam, ja sam prezal Lacazette nego Lukaku, iako Lukaku sigurniji i opet Lukaku lako na budžetima Kane i tako neke. I kad je Lukaku dao manje od 16 gola? Ni prošli ne u 16 svakog. Meni je Lacazette prva opcija, pa Vardy druga opcija da od špiceva. A Lingard ja ne bi imao da je zadnji na svijetu, bukvalno bio bi prazno. Znaš, da je igrač manje kao ovaj kad smo mi igrali. Nema nas dosta deset, neko ovaj da... Znači, ne mogu da ga gledam, brate, znači, ne mogu. Iskreno, ovo je meni već da zaobiđem ovaj... Ja, daj još jednog golmana stavi. Vuče me tačno za to dva dana za Watford, ne znam zašto. Ja mislim da nemam ništa. S pet pobjeda. Ja mislim da ovdje United iskreno neće primiti gol, da će to biti dobri, da će dobar United biti defanzivni. Ah, Šova nema. Nije sigurno da Šova nema. On ima po nekom zakonu kako već on mora 7 dana da pozira nakon potresa mozga, ali ima neke kriterije koje ako ispuni može da igra. I kako fizioterapeuti United ne kažu da sada sve ok, on to sve i zadovoljava, tako da će prolazi i valjda sutra će imati opet analize, testove, pa će se vidjeti da će igrati.
ovoga, ali sljedeća utakmica on treba da bude spreman. Da, pa onda neće. Da, ajmo, nedelja, Wolves i Burnley. Ja mislim da okoliš i Wolvesa lagano. Ja mislim da ću Beneta da gurnem za 4 minuta kad uzmem vodiće. Ja zbogim tu nekog iznenađenja dvojke od gostima. Konačno nemaju Europu, a Wolvesi su mi zanimljivi. Gleda mi se ta utakmica. Iako naš kao nek deluje će biti mnogo golova. Ovo će biti baš onako neko pravi engleski, onako tvrd, onako fajterski neki meč, bar ja to tako nekako doživljavam. Tako da, baš je onako, bukvalno su mi, osim Chelsea i Cardiff, sve utakmice dobre i zanimljive. Ovo kolo, devet utakmice. Zato ubaciš Azari ili Chelsea i Cardiff ti bude zanimljivo? Pa, morat ću. Zato mu nije zanimljivo. Everton, Meskin, evo mi isto gole. Meni, da, i to mi je kečina, ja mislim da će biti ljudi, da će pobediti. Samo što je to Everton problem, bok te nema Richarlisona, Volkot vjerovatno nema, to su... Kada Green je dobio udarac? Da, i on je isto ne igrao. Udarac, a on bi sigurno sad igrao. Oni nemaju krila. Bernard ovo što je došao isto povređen, nema ga, ko će tu igrati, a ne hoće Nijas igrati, ne znam. Oni još nemaju poraz, ovi nemaju nijedan bol, imaju sve poraz. Pazi, clean sheet Everton, tu nema šta se nadaš, ovdje dakle onda na ulti, dobra solucija, ali opet, Veskim je kanal. Po govoru tela Veskim igrača kako su gledali ovu zadnju, ja ne znam, katastrofa. Ne znam, ništa mi ne deluje da će biti. GG 3+, ali da ne znam jednog igrača, kažem, ovo je dobar izbor, nemam. Sačekati da se Charles vrati kod ubaca. Šta je s Tosunom? Ti si batalija njega. Ja ne mogu, pa kao 4 kola sam imao 2 asistencije i kad on je dobio... Ja sam Pickford i batalija, ste ja sam Schmeichel. Gotivan igrač i... Yes, ne znam. Šta misliš Schmeichel? Ima boljih. Ima 5 miliona, jeste dobar raspored za 5 miliona, je skup. Da 4,5 da, jer ima za 4,5 miliona dobrih golmana, pa zato ne bi Schmeichel. I imamo na kraju Southampton Bright. To derbi južne obale. Da, to je ponedjeljak, da, onako Ings bi tu mogao biti okej, mogao bi odbrana na Southampton napokon. Mislim, prošlo kolo su iznenađujuće, nisu primili gol i sad bi mogli McCarthy na golu odličan, ima odbrana koji je treći četvrti golman. Jako se dvomilo oko golmana tu. Konkretno između njega i Hennessya. Mislim da ću ići s Hennessyom. Palas ima dobar raspored, to jeste. Zaha je trenirao, Zaha se vraća. Zaha ne bi bilo loše. To mi je dvoje, o tome ti smo pričali. Da šta smo preskočili? Kada smo Palas, jeste, preskočili smo. To da isto golo. To mi je jako zanimljivo. To mi je dvojka, dvojkač. Nisam siguran, malo me... Kada se deluje očajno, ono kad pogledaš dva boda, dva poraza pa dve nerešene, a ovo imaju pobedu pa tri poraza za redu. I ali kada se izdržao sad na Goodisonu, dosta dobrom organizacijom što oni rade. Pazi, Benteke nema za Palas, Zaha se vraća. To je plus. Jes, pa da ovo kaže, ne, Benteke, Zaha će igrati špica, igrat će Majer sigurno, ja mislim sada. Igrat će IU, ja mislim da bi oni sad tu mogli sastaviti, ok, da bi mogli biti samo dobri. Divlji su, ne možeš ih uopšte. Pa kako ne bi, kada staviš šlupa, krilo, ona koliko ovdje tu se ne zna ko pije, ko plaća. Ali ovi su baš radnici disciplinani, baš će biti, i ovo će biti, ovo je... Realno, izgleda za opstanak. Mi poletili smo kao lagano, pa mislili smo lagano će, ali evo ti gube sve. Ma da, ovo ne vrlo, da će biti. Šta ako se povori Zaha na 3 mjeseca? Jebola. Pa jebiga, moja se. Šta ako poče Benteke da daje gola? Jebiga, ne možemo tako. Evo ti pazi. A radim da neće, čak će to da pusti, nema šanse. A pazi, da se vratimo na ovu zadnju. Baš mi deluje ko je X sa Southampton Brighton. Ovi... Brighton samo kući uzima poene, ovim je najbliže kući što će biti, ako negde... Tu oni imaju, njima glavni igrač Mari, on gazi... Nevjerovatno, sad se bavi Gross, pominje se kao, pošto je Gross pronaši penal, da će on biti na penalima, neće biti na penalima, Gross je ostaje na penalima, tako da se, to je ono, kao čista neka bitna informacija. Šest promjenu cene. Hoću nek samo veoma ukratko ovako, u vezu Madison, Silva, Ramsey, ja mislim tri onako veznjaka, to su onako lepe cene, i Mazar je naravno okej, to ono... Gdeš na Ramsey-a? Pa ja Ramsey-a nemam, ja ću imati Silvu i Madison, ubacujem Ramsey-a, neću mu moći. Jer ću probati Lacazette-a da uguram u napad. Što se tiče napada... Ramsey onako trči iza njih, ulazi iz drugog plana. E, to mi je zanimljivo, ako Mkhitaryan bude igrao, šta će Ramsey igrati? Da li će ga vratiti nazad? A zavisi umjesto koga bude Mkhitaryan igrao. Pa umjesto Ozila, bit će Mkhitaryan sa strane, Ramsey u sredini. A ja sve mislim da neće Vozila moći na kupu, ne znam, ko da ga na nešto pokušava da ga... Si Remzi će biti u sredini, vjerovatno. Ne znam, to mi je mala nedobumica što ne znam tačno gde će se Remzi igrati, kako, šta. Da, da, jer on može igrati nogi iza, nazad. Da, Remzi je odličan, ima isto dobre brojkice, ali Silva mi je ipak malo ispred, ali iskupni, i Madison mi je ispred. Remzi mi je treća solucija, ali ta tri su onako... Pa i Madison je 6,5, a Remzi... 6,5, 7,4, 7,4. Opa, da, što... Razlika, to je skoro milijon.
Ove, to što se tiče kapitena, koga ćete vi za kapitena, ja sam rekao Aguero, nema. Azar. Pa Aguero, verovatno. Aguero iz 3 utakmice, 4 gole asistencije ima protiv Fulama. Nije to uopšte loše. Lukaku, 5 utakmica, 2 gola, 2 asistencije. Azar sam rekao, 2 utakmice, 2 gola asist. Salah, 2 utakmice, 3 gola. Svi imaju dobar skor sa svojim protivnicima sadašnjim. A Laka? Laka, motherfucker. Njega nisam vadio, njega nisam razmatrio. Nesigure, to je potez Laka, taj Lakazeta koja ne znaš da će igrati. I dosta će biti... A i rekao što neće biti gola. Da. Pa da, da, kožem, ovako ništa zove, mislim. Laka, ovaj defanzivan će biti Newcastle, ja mislim. Ne znam, ovaj, što tiče promjene cijene... A što ću sam sebi dati? Wilson, Mitrović, Mendy, to je onako, Aguero, okej, okay, Lukas Moura, da, to skače. Ili skače Azar, ili moram odmah kući da čekam? De Azar, pa neće još, skočit će sutra, ovaj, sutra uvečer, večeras neće. Što će se pada, cijena više nikome, ne, niko nije kritičan da pada, kako neće Richarlisonu malo da počne da pada? Ovaj, ja kad sam pisao, rekao sam da planiram kako ću baciti ovaj, Salaha ili Kane-a, ako nešto krenem po zlu, verovatno će mi taktika biti Silvu prodajem za Richarlisona, tu ima neki 2 miliončeka i onda ću ta 2 miliončeka probati da nabuđim ovaj, Lacazette-a na Kane-a ili Ozar, onda moram na Salaha ili ne, za ne debuš. Treba će ti više od 2 za... Pa treba će, ali to je... Treba će 3. Treba mi, pa da treba mi 3. 3,1. Da, ja ću imati tu, imat ću oko 2,4 kako sam računao, još ću ja nekako ću naći... A viš, jebo si me sad, moje planove su bili, ovi sad trenutni bez Ozara, je da samo sljedeće kolo umjesto Pedra uđe Richarlison. Da. A sad ako stavim tu Ozara, umjesto ja, koga onda Richarlison? Mislim, glupo je... Mislim da će bomba biti Richarlison, celu sezonu gleda. To nije sporno, za tu cenu će biti odlično, to nema greške. Ovaj, ja neću ići sa Kane-om i mislim da treba malo još sačekati sa Kane-om. A opet s druge strane, on je toliko skup da ako već sad radiš wild card, da nekako opet glupo bez Kane-om. Kako ću ga vratiti? To je jebeno. Zato ja ću napraviti ekipu gde ću imati... Bazit ću ti Kese Govana na terasu, ne budu mu vratiti. Ja ću ostaviti 2 ono što nikad u životu nisam radio. Znaš koliko ja se. Oko 2,5 miliona sa strane. Da. Ali ću biti zadovoljni s ekipom. Ovo sad ide malo u širinu, ali zato ćemo prekidati. Da. To je to. 33 minuta i 30. Ništa. Vidimo se, za vikend smo u Beogradu. Valjda smo vam pomogli nešto. Da, za vikend smo u Beogradu. Vidjet ćete, pa ono, možemo se družiti, nemam pojma. Gdje se izlazi u Beogradu? Slovovi su neka jedina. Ajde, uzdravim, pa vidimo se, čao. Sad te vidim da već pod plavog mosta ti ovak čekaj. Skupio se.